Dobrý večer prajem všetkým. Vítam vás všetkých aj na tomto stretnutí, na tomto predvianočnom programe. Ďakujem za privítanie taktiež a máme dnes taký program prichystaný, kde budú aj tí najmenší spievať, budú trochu starší spievať a potom ešte trochu starší, nie najstarší, ale trochu starší. A budeme počuť posolstvo Božieho slova cez Sveta Samka. A predovšetkým, čo budeme ďalej robiť, by som vás pozval, aby ste zohli svoje hlavy a sa pomodlili. Ďakujem ti, Pane, za tvoju milosť a lásku, ktorú máš voči nám. Ďakujem ti, Pane, že si ty tak otcovsky staráš o nás. Ďakujem ti, Pane, že si prišiel na túto zem ako malé dieťa. Ďakujem ti, Pane, za tú maštaľ. Ďakujem ti, Pane, že si riasol, že si odriasol a že si dokonal to, na čo si od nebeského Otec poslal. Ďakujem ti, Pane, za Golgotu, za kríž. Ďakujem ti za nedeľné ráno a zmrtvý stanie. Ďakujem ti za víťazstvo a večný život, ktorý nám ponúkaš. Ďakujem všetkom oslavené aj tento večer v tvoje meno. Amen. Narodil sa
sestry, vážení prítomní, všetkých vás pozdravujem. Prepáčte mi, ale ja budem používať srbčinu, tak mi je ľahšie vyjadriť sa. Druhá adventná svieča. Svieča vere. Danas je dan, kada ćemo razmisliti o tome kako smo veru primili, kako je obdržavamo i kako ćemo je predati onima iza nas. Došlo je adventno vreme, kraj godine. Vreme kada nekako po prirodi stvari počinjemo gledati iza nas, šta smo u toku ove godine postigli, koje od ciljeva smo ostvarili, ali isto tako po prirodi stvari počinjemo gledati i napred, postavljajući nove ciljeve i stavljajući nove zadatke. Kao što to radimo u našim svetovnim životima, isto tako je vreme da uradimo retrospektivu i u našim duhovnim životima. Da vidimo kako je to Božje delo i Božje kraljevstvo ove godine živelo kroz nas, u nama, u našim lokalnim crkvama u Kisaču i koji su ciljevi koje bismo sebi trebali predstaviti i postaviti za godinu koja sledi. U našoj crkvi radimo proučavanje Evanđelja po Mateju i Duh je hteo da i danas govorim iz tog Evanđelja. Pročitat ću tekst koji je zapisan u Matejevom Evanđelju 21. glavi od 33. do 46. stiha. Dakle, Božja reč kaže ovako. Čujte i drugo poređenje. Jedan domaćin posadi vinograd, ogradi ga plotom, iskopa u njemu muljaonicu i sazida kulu, pa ga predade vinogradarima i otputova. Kada dođe vreme berbe, posla svoje sluge k vinogradarima da prime plod od vinograda njegova. Ali vinogradari pohvataše sluge njegove, jednoga izbiše, drugoga ubiše, a trećega kamenovaše. Opet posla druge sluge, više nego prve, a vinogradari im isto tako učiniše. Najzad posla k njima sina svog, govoreći: poštovat će sina mog. Ali vinogradari, videvši sina, rekoše među sobom: ovo je naslednik, hajde da ga ubijemo, pa da nama ostane baština njegova. I uhvatiše ga, izbaciše iz vinograda i ubiše. Kada dođe dakle gospodar od vinograda, šta će učiniti vinogradarima ovim? Odgovoriše mu: zle će nemilo pogubiti, a vinograd daće drugim vinogradarima, koji će mu davati plod u vreme berbe. Reče im Isus: zar niste nikad čuli u pismu: kamen koji zidari odbaci se, posta glava od ugla? To bi od gospoda i čuda u očima našim. Zato vam kažem da će se od vas uzeti kraljevstvo Božje i da će se narodu koji će Bogu donositi plod. Ko pade na taj kamen, razbiće se, a na koga on pade, satrče ga. Čuši prvosveštenici i fariseji ta poređenja, razumeše da Isus za njih govori. I gledahu da ga uhvate, ali se bojaše naroda, jer ga narod držaše za proroka. Dragi prisutni, draga braćo i sestre, uvek kada tumačimo ovakav odjeljak iz Božje reči koji je u poređenju, trebamo prvo jasno to poređenje da razumemo. Uvek treba imati na umu da je među nama i naš podmladak koji se te uči Božje reči, a uvek treba imati na umu da su među nama ljudi koji su možda došli prvi put da čuju nešto o Bogu. Jer kao crkva ne treba da budemo okrenuti ka unutrašnjosti, nego ka svetu. Dakle, razumimo ove reči. Domaćin u ovoj prispodobi, to je Bog Otac. Vinograd koji Bog Otac sadi jeste Božji narod. Vinogradari koji se spominju, to su vođe u jevrejskom narodu. U tekstu ih nazivaju starešinama, prvosveštenicima i na kraju teksta farisejima. Sluge koje domaćin šalje su proroci koje je Bog slao svome narodu. A sin
koga domaćin šalje je Isus Hrist. Ova poruka je imala, ovaj tekst je imao izvornu poruku. Poruku za ono vrijeme ljudima koji su tada živjeli. I ta poruka je jasna. Bog nije bio zadovoljan vođama i starešinama u jevrejskom narodu na način na koji su vodili jevrejski narod. Bog je odlučio da ih smeni. I ono što treba da naučimo iz ovoga jeste jedna vrlo važna stvar. Bog očekuje plodove od svoga vinograda. Kao što je očekivao plodove od svoga naroda kroz čitavu istoriju Staroga Zaveta, tako očekuje plodove svoga naroda kroz čitavu istoriju Novog Zaveta. Ali nije bio zadovoljan ljudima koji su vodili njegov narod. Na ljudima kojima je poverena služba vodstva Božjeg naroda, velika je odgovornost. Ako ploda nema, Bog će smeniti vođe njegovog naroda. Dragi prisutni, Božji standardi se danas nisu smanjili. Iako mi u ovo savremeno doba pokušavamo da sve proturimo da je dobro i da je svako sam sebi sudija, Božji standardi se ni danas nisu smanjili. Bog i danas od svog vinograda očekuje plodove. Loši vinogradari su smenjeni i tekst od 33. do 40. stiha se odnosi na njih. Nakon toga postavljeni su novi vinogradari. Tekst od 41. do 46. stiha se odnosi na te nove vinogradare. Na vreme koje treba doći. Vreme koje je tada trebalo doći, sada je u punom jeku. Danas je crkva Božji vinograd. Ono što je važno da razumemo kada razmišljamo o crkvi je sljedeće. Ako koristimo usporedbu vinograda, kao što vinograd u određenim godišnjim dobima ima određene poslove koje trebaju da se obave, postoji vreme za obrezivanje, postoji vreme za skidanje viška ploda, postoji vreme za prskanje. Niti se mogu svi poslovi odjednom uraditi, niti se sme pogrešiti redosled. Tako je i Božja crkva u svome razvoju imala doba kroz koje je morala proći, a Bog je postavljao starešine koje su znale šta u tom određenom dobu trebaju činiti sa Božjim vinogradom. Bilo je doba osnivanje crkve, to nam je još i u Božjoj reči zapisano. Bilo je doba i progonstva i širenja crkve, bilo je doba i stabilizacije, bilo je doba i reformacije, a mi možemo nazvati ovo naše doba savremenim dobom. I kako god i kroz šta god crkva prolazila, i kroz loše i kroz dobro, uvek je Bog imao na umu ljude koji su se pobrinuli da kao dobri vinogradari od vinograda donesu plod. Dragi moji, vi i ja smo tome svedoci. Naša vera je obdržana. 2000 godina nakon našeg Hrista, mi danas svedočimo i pričamo o njemu. Ali ono što je jedna misao koja je veoma jaka i o kojoj trebamo da razmišljamo jeste sljedeće. Bog će se uvek pobrinuti da se njegov vinograd, odnosno njegov narod, obdrži. A da li si ti vinogradar koji ćeš biti uključen u taj vinograd? Da li ćeš znati da prepoznaš izazove vremena? Ako ne budeš dobar vinogradar, Bog će naći onoga kojim će te zameniti. Draga braćo, sada govorim vama kao vođama vaših crkava. Vi ste ti koji morate prepoznati koje su
koji su izazovi ovog vremena u kome se mi danas nalazimo. Kao što su u reformaciji braća prepoznala potrebu za obnovljenjem, kao što su u progonstvu braća prepoznala da je služba crkve u trpljenju. Vi, kojima je Bog poverio službu u vođenju crkve u ovo doba, sada 2015. u 2016. godinu, morate prepoznati koji su savremeni izazovi crkve sa kojima se susreće. Kako ćemo veru obdržati? Da li će ta druga adventna sveća ostati goruća? Zamislite ilustraciju da se vinograda, da se da obdržavanje vinograda vinogradaru koji ne zna posao. Ja ću priznati da baš nisam vičan u poljoprivredi. I zamislite da meni neko da makaze da oreže vinograd. Taj vinograd ne bi dao ploda. Mi smo naše loze u dvorištu povadili, baš zato što sam ja probao da ih orezujem. Da li smo spretni ili nespretni vinogradari? Da li služiš u crkvi zbunjen sa makazama u ruci, ne znajući šta s njima učiniti? Da li svoju službu tražiš preko medija i savremenog modernjačkog shvatanja crkve? Ili svoju službu tražiš u Božjoj reči, koja je nadahnuta Duhom Svetim? Još jednom ću ponoviti. Bog će se pobrinuti da njegova crkva obdrži svoju službu. I budite sigurni, ponavljam, budite sigurni da će jednog dana crkva stati pred Boga, Hristu kao ženihu. Ne postoji sila na ovoj zemlji koja će je u tome zaustaviti. Ali da li ćeš ti biti uključen u to kao vinogradar ili ćeš biti smenjen? Pitanja koje postavljam vođama naših lokalnih crkava u Kisaču. Govoreći slikovito, pitanje glasi: da li znaš koji su ovo sezonski poslovi u vinogradu u kome radiš? Ili ti prevedeno, da li prepoznaješ savremene izazove sa kojima se naša lokalna crkva u Kisaču, bez obzira na denominaciju, da li prepoznaješ izazove sa kojima se ona sreće ovde, u Kisaču, u Srbiji? Ako ne znaš jasno da definišeš koji su ovo sezonski poslovi kojima treba da se baviš, ja te pitam kako vodiš crkvu? Da li strižeš sve što misliš da treba? Dozvolite da budem još direktniji. Pitaću vas kako govoriti u narodu i evanđelje kada se 90% stanovništva u Srbiji klasifikuje kao hrišćani? Kako govoriti o Hristu kada većina ljudi kaže da zna ko je Hrist? Kaže da zna da je to Boži sin. Kaže da zna da je umro, da se rodio i da je umro za ovaj svet. A opet, kada pogledamo oko sebe, vidimo da sa većinom naroda i životima koji žive, nešto nije u skladu sa Božjom rečju. Dragi skupe, dragi braćo i sestre, mislim da je vreme sa kojima se mi susrećemo vreme gde crkva treba da radi službu obnovljenja. Bez obzira što mnogi teoretski znaju za Hrista i mnogi koji u Boga ne veruju pročitali su Božju reč, čak je dobro i poznaju, ne žive je. Danas je vreme obnovljenja, kada trebamo ponovo izvorne Božje zahteve navešćivati svetu oko nas. Veru, kakvu smo primili, trebamo obdržati, ali i predati dalje. Braćo, vodeći u crkvi, na vama je velika odgovornost. Ali u novozavetnoj crkvi odgovornost je na svakom verniku također velika. U novozavetnoj crkvi svaki vernik je vinogradar. I ovo se odnosi na mene, ovo se odnosi na tebe. Draga dušo, kažeš da si vernik. Kakva je tvoja služba u Božjem vinogradu?
Da li si prihvatio modernističko viđenje gdje je dovoljno doći u crkvu i učestvovati u tim lepim stvarima, čarolijama? Ili imaš službu u koju te je Bog pozvao? Jasno i nepogrešivo. Da li je dobro vršiš? Ili si zbunjen u toj službi ne znajući gdje bi se okrenuo? Dozvoli da te pitam, draga dušo, još jedno pitanje. Koliko truda ulažeš u kraljevstvo ovoga sveta? Ako mene pitate, ja ulažem puno. Svaki dan 8-9 sati radnog vremena, nakon toga kućni poslovi i sve što podrazumeva život u savremenoj Srbiji. Mislim da ni vi niste drugačiji. Ako nije radno vreme, onda je zemljoradnja, onda je stočarstvo, onda je briga o domaćinstvu. Dozvolim da te pitam još jedno pitanje. Koliko truda ulažeš u Božjem kraljevstvu? Mislim da ću se postidjeti ako svoje poređenje zemaljskog i Božjeg kraljevstva učinim. Ali neka to postiđenje ne ostane samo emocija, nego neka bude odluka za promjenu. Promjenu da veru bolje i jače obdrži. Hajdemo još na jedan stepen niže. Služba u Božjem vinogradu počinje sa službom u porodici. I pametni ljudi ovog sveta rekli su da je porodica osnovna ćelija društva. Također i osnovna ćelija crkve. Draga dušo, da li shvataš koja je tvoja uloga u porodici? Da li si se priklonio modernističkom shvatanju ili svoju ulogu zasnivaš na Božjoj reči? Draga braćo, da li sebe doživljavate kao očeve, muževe, stubove? Ili se doživljavate kao zavodnike, sposobne ljude, vukove koji uspevaju u ovom svetu biznisa? Da li si svestan svoje službe u svojoj porodici? Drage sestre, da li sebe doživljavate kao majke, supruge, stubove porodice? Ili se doživljavate kako vam ovaj svet nameće, kao kupoholičarke, zavodnice? Draga deco, da li se doživljavate kao buntovnici ili kao poslušni vašim roditeljima? Govorim svima vama koji ste oženjeni, udani, udane, svima nama koji smo u porodici. Služba u kraljevstvu počinje u porodici. Svakome od vas, meni, povereno je nekoliko konkretnih čokota na brigu. Moja supruga je moj čokot. Ja sam njen. Vaša deca su vaše čokoće. Vaši roditelji su vaše čokoće. U ovoj usporedbi ona je toliko duboka, treba razumjeti da je svaka osoba ujedno i vinogradar i čokot. Kako se brineš o tim konkretnim čokotima koji su ti povereni? Da li su dobro odnegovani? Da li im posvećuješ dovoljno pažnje? Mislim da neću preterati kada kažem da je to veliki problem današnjice. Žurimo, povezani smo svim sredstvima savremene komunikacije, a nažalost to nas je ojadilo za lični odnos. Veoma malo zajedništva, licem u lice provodimo i nažalost većina tog vremena je ispred srebrne kutije klanjajući se savremenom božanstvu. Takve loze neće davati roda. Draga dušo, kao što je odgovornost na tebi da čokoće koje ti je Bog u kraljevstvu poverio, dobro brineš se o njemu, tako je isto tvoja odgovornost da kao čokot donosiš plod. Da li je plod evidentan ili si jalov? Da li ćeš veru obdržati i predati novim generacijama? Dragi skupe, završio bih sa nekoliko pitanja. Pitanja su veoma moćno oružje, jer nas teraju da na njih odgovorimo, čak i ako to ne želimo da izgovorimo. Braćo starešine, odgovorne ste za crkvu koju vam je Bog poverio, lokalnu u Kisaču.
da li možete reći da znate koja je služba te crkve? Ili je vodite na slepo? Draga dušo, ti kao pojedinac si odgovoran u Božjem kraljevstvu da se staraš o tom Božjem kraljevstvu. Da li si len, sediš negdje u hladu i puštaš drugima da to rade, ili si zasukan, vredno radeći svoj posao? Draga braćo, muževi, odgovorni ste za svoju suprugu i za svoju djecu. Pred Bogom neće pomoći ni jedna modernistička definicija ovoga sveta da je svako odgovoran za sebe. To vam slobodno mogu reći, zaboravite. Odgovorni ste za svoju djecu, odgovorni ste za svoje supruge. Bog će vam tražiti da položite račun kako ste vodili porodicu, tu najmanju, ali nerazdeljivu ćeliju Božje kraljevstva. Drage sestre, supruge, odgovorne ste za svoje domove, odgovorne ste za svoje muževe, odgovorni ste za svoju decu. Nemojte verovati modernističkim shvatanjima da je svako autonoman i da se može kako god hoćemo ponašati i da će na kraju to sve biti dobro. Bog će tražiti plod, a taj plod se mora vidjeti. Odgovorni ste za svoje muževe, odgovorni ste za svoju decu. Draga deco, posebno mi je drago što vas vidim ovako da je puno dece. Morate slušati vaše mame i tate. Oni vam samo dobro žele. Kada ih budete slušali, kada porastete, i vi ćete jednom razumjeti zašto su nekada mama i tata bili malo strožiji i zašto vam baš sve nisu dozvolili što biste vi baš hteli. Biti deo Božjeg vinograda je najveća čast koju možemo primiti, ali u isto vrijeme i velika odgovornost. Zbog ukazane časti koju svi mi ovdje, dao Bog da imamo, budimo srećni. A zbog povjerenja i povjerene odgovornosti, budimo savjesni i dobri vinogradari. Neka je Bog s nama. Ustaćemo na molitvu. Dragi naš Oče, stojimo pred Tvojim licem, znajući da stojimo u Tvojoj službi. Bliži se kraj kalendarske godine i razmišljamo o tome šta smo kao vinogradari u Tvome vinogradu uradili i koji poslovi nam predstoje sljedeće godine. Hvala Ti za veru koju smo primili, neka nam Duh Tvoj pomogne da je obdržimo i neka nam da mudrosti da je novim generacijama podarimo. Amen. Yeah.
osjećaj.